Verujem. Pa ja i pre sam rekao to. Da hrana je nešto osnovno ovde i da bez razlika koliko se mi svađamo da neko će pre ili kasnije da uradi to. Ali kažem, i šejkovi nisu bili toliko loši da bi morali da tražimo pare ili da traži da nakupa hranu.